Izvolite. Kaj? Ja sam Dupin. Kaj je rekao čovjek? Dupin je. To je to. Nije tre... To je gotova točka. A ne. Ovo treba shvatiti, bravo. E, pa nek smo i ovo vidjeli, dame i gospodo. Evo ga. Čekaj, kaj je? Ovo ću pamtit do kraja života. Je li vam ovo prvi nastup Dupina ikada? Ovo je prvi put. Da li možete još jednom, molim vas? Još jednom, ako bi mogli cijeli nastup. Bilo je senzacionalno. Još jednom? Da, dajte, molim. Ako ti se svidio moj nastup, komentiraj, lajkaj, pretplati se na kanal i gledaj Super Talent.